odu ovo tamo u Bosni. U Bosni odu ovo, ode ovaj jedan bosanac, ovaj homoseksualac. I dođe ovaj Japanac. Dođe jedan Japanac i ovaj njemu kaže bosanac, kolika ti je ovo kara? A ovaj kaže njemu, kara je sajonara. I ovaj kaže, evo tebi dobar dan. I ovaj kaže Japanac njemu, ovo, aikido, aikido, aikido.